vas, dragi moji, dobrodošli nazad u Štantka Racing. Uko možemo raditi bilo šta. Danas ćemo ispraviti motor u park, to je isto nešto kao i za Štant mod. Dobro, možemo da menjamo muziku. Možete i vi tako da menjate muziku ukoliko vam je najdraže više. Ukoliko ne volite tu muziku, menjate u neku drugu. Dobro. Dobro. Tako ovaj motor zvuči. Gle. I pravo poletanje. Ali pažljivo. Tako polazimo. Dobro, sada letimo. Nastavimo da poletimo. I 2, 7, 1. 7 za 10. Kako zanimljivo. Opa. Oj, dobro smo se izvukli živi. Sve je to mnogo zanimljivije. Pa nisam ja. Evo sad možete koristiti nitro. Ovako nitro. Ali budite veoma oprezni jer imamo to opet treba da se prevrne. I imali smo sreće. Imali smo sreće stvarno. Sljedeća stvar. Idemo. Nismo da me javili da vidimo da izvedemo na 2 auta, da se vozimo. Dobro je. Ajde, ne vidimo kako će se zvučati. I uspeli smo jedva da se izvučemo. I onda smo poletjeli kao na pravi liniji. I onda idemo da prolazimo kroz tunel. Dobro, i uključuje i poletanje. Evo. Skrenite se ljudi moji, ovo je tek ozbiljno. Ovo je tek ozbiljna akrobacija. Jer ovog puta stvarno prolazimo kroz tunel. To. To se zove pravo. Imamo to. Dobro. Dobro. Dosta smo se vozili po parku. I sljedeća stvar, to ćemo testiramo.
Još ugovorno. I tek na kraju ledena kapa. Opet ista muzika kao i što smo sve testirali. Ovaj motor bih htio da isproba onamo da izvede. Sada ide da vidimo da motor to može. Samo pazimo na bodje. Pazimo na bodje. I gled se dobro, preskače. Ja nisam naredio da preskače. On je poletio kroz lampu. To se zove najbolja akrobacija za monocikla. To. Da budemo veoma oprezni. I ako ne budemo oprezni, ima da nas izgura napolje. Preporučeno je ovako. Ajde. Najbolje je ovako. To bi bio već najbezbedniji način. Dobro. Živi smo i dalje. Dobro je, dobro smo, živi smo, izgledali. Jesmo li živi? Dobro je, živi smo. Dobro je, živi smo. Dobro. Ipak ovo već. Nema veze. Ajde probamo nešto drugo. I poslije tek kada završimo sve, onda to je to. Onda krećemo sa poslednjim izazovom. Kreći kroz 2 častića. Da. Sljedeći izazov je preskakanje lopte. Odlično. Sljedeća stvar. Najprije ćemo tamo da se popnemo. Dobro. I sljedeća stvar. Poletanje. Poletanje, da. To. Dobro. To smo radili. Prešli smo kroz ovu lampu. Preskakali medicinsku loptu, zatim poleteli smo kroz dijagonalnu lampu. Sljedeća stvar, istubavanje flipera. Nego šta, dragi moj, nego šta. Sada, ovim smo na svakim testom pokazali na prethodnom snimku. Upravo smo pokazali da monocikl može da pređe preko 2 čekića. Da li će moći i motor da pređe, saznajte uskoro kada se završe sve prepreke. Kada ja završim sa svim preprekama. Međuvremeno idemo da slipamo. Ovo je savršenstvo. Sada vidimo da možemo da prođemo kroz vetrenjaču. Dobro, malo smo se slipali, ali
da smo uspjeli da pređemo kroz vetrenjaču. Ja vam se izvinjavam zbog toga što sam krenuo na opačke. I to je to. I dragi moji, vreme da saznamo poslednje. Vreme da saznamo poslednje. Da li će motor preći kroz opasnih 2 čestica. Konačno, dobro. I motor je uspio da pređe kroz čekić. Znači, ima istu performans kao i monocikl. Eto to. Baš to sam vam ih htio da vam pokažem. Sada sljedeća stvar. Kolut. Da. I upravo su izveli kolut. I još samo jednu prepreku da vam pokažem. I ovo je poletanje. Idemo još samo da vam pokažemo još jedan izgled prepreke. I to bi bio to. Tako. Posljednju slobodnu lampu koju ću da vam pokažem jeste okeanski krava. To je donji okean. Sad krećemo sa motohikom. Opa, dobar start za tog motora. Ukoliko smo u okeanu, može da se stabilizuje. I gledaj kako izgledaju ribice. Igu. To su gore najbolje poletanje. Pazite Ajku! Savršeno smo se čuvali od Ajkula. Sljedeća stvar. Poletanje. Sada sljedeće. I na kraju prepreka. Izbeći Ajkul! Uspeli smo. U posljednjem trenu uspeli smo da izbegnemo Ajkul. Eto, možemo i malo da jašemo Ajkul. Ovo je Ajkula, ona čuva školjku i biser. Tako. I upravo smo poleteli još jedan put. I čujemo s Ajkulom! Dobro je. Sada čujemo s Ajkulom tamo. Da! I opet smo se čuvali Ajkula. Tako se čuvaju od Ajkule. Nemoj. Ali ovo je borba sa Ajkulom. Kako radi sa Ajkulom? I kako poleti? Sad je vreme da ide u kući. Vreme da motor ide nazad u potopljeni brod. Bilo mu je lepo da se vidi sa Ajkulom i kako se bori. Tako. Dragi moji, to bi bilo sve od mene. Vidimo se na sljedećem snimku i ako ste propustili dio tih snimaka mojih,
zapratite me na YouTube kanal. Vidimo se na sljedećem snimku, doviđenja.